došli smo da pitamo jednog fitness instruktora, onako baš super, zove se Luka, da ga pitamo da li su momci i devojke poludeli za vežbanje sad posle praznika. Luka, šta kažeš? To je običaj svake godine, znači nakon januara, nakon praznika, ljudi masovno kreću i vežba se, tope se masti za prestojeće toplije vreme. Da, pošto se mnogo jelo i pilo ovih dana, prethodnih mesec dana, onda obično ljudi pretpostavljaju, mislim da sad brzo mogu da skinu te masne naslage i malo viška kilogram. Koliko brzo može i šta to treba da se vežba da bi se doterala linija? Pa, to je lako reći, znači treba i neko znanje, treba dobro da se posavetuje sa stručnim licem i da usvoje te savete i ne može brzo u suštini i zavisi u kom stanju dolaze ljudi, ali brzo skidanje masti nije ni zdravo, treba da bude i pravilno i da se lepo vežba i da se zna neki red i da naravno članovi imaju volje za to. I šta im ti kažeš kad prvo dođu i kažu evo ja sam došla ili došao, koje su to vežbe koje prvo treba da radi? Ako je u pitanju skidanje tople masti, pre svega zdrava ishrana, dobar program i kardio vežbanje u miksu sa tegovima i opterećenjem. Šta je to pravilna ishrana? Šta to znači? To znači pravilan unos hidrata, proteina, korigovanje loših navika. Znači ima mnogo, mnogo različitih vrsta ishrane. Ja sad baš nemam problema sa kilažom, pa ne znam, tačno znam neke moje drugarice koje recimo kažu ja ne volim da radim one kardio vežbe, ne volim ovo. Jel mora da bude kombinacija svih vežbi da bi se linija? Kombinacija svih vežbi je odlična, znači ne može tu ništa da škodi. Ne mogu devojke da se nabilduju, kao što se kažu, ne, ja nabildovat ću se, znači to je zabluda, to je znači nisu one muškarci, ni muškarci ne mogu tek tako da se nabilduju, a dobro je da miksuju sve, u zdravu ishranu one se samo zatežu, znači oni nemaju testosterone, one imaju estrogene i one mogu samo lepo da izgledaju. Ali dobro, vidimo mi po ulicama i te nabildovane muškarce, koliko treba meseci ili godina da dižu, na primjer, ove tegove da bi bili nabildovani? Pa, u principu treba imati iskustva, znači treba neko vreme i zavisi od genetskih predispozicija najviše jednog čoveka, znači prvo genetika, a posle toga i način vežbanja, neko sporije dolazi do rezultata, neko lakše. Je li dobro ono jesti kao više puta po manje ili treba imati 2-3 obroka dnevno pa sad? Bolje je više puta zato što gojaznije osobe imaju problem sa spori metabolizmom i onda moraju da ubrzaju metabolizam. Znači, to nije neki baš lagan proces, treba dosta volje i naravno da budu redovne na treningu. I onda će to biti još bolje. Ko nam češće dolazi, muškarci ili žene u fitness centar? Pa podjednako. Sad je, znači, ekspanzija ženske populacije u teretanama. Znači, možete vidjeti i na društvenim mrežama mnogo okačenih slika, sve devojke su u teretanama. Malo su poprimile te muške osobine što se toga tiče, ali to je okej, to nije uopšte loše. A neki prosek godina? Pa uglavnom između 20 i 30, to je najčešća onako populacija koja dolazi, naravno ima i starih. Dobro, ovde sada vidimo tri momka poprilično različite građe. Dobro. Ja znam da ćeš ti teško jer su oni prisutni pa nas čuju, ali mi kaže koji od njih je onako školski primer kako treba da izgleda jedan muškarac i koliko treba da vežba da bi tako izgleda? Nema sad školskog primera, samo tipa neka sportska građa. Naprimer, ovaj dečko koji sada diži tebe. Je li to okej, ramena, struk? On je normalno građen, momak. Dobro je građen, ima predispozicije za napredak, on je tek počeo da trenira. Znači, uz ishranu i dobar trening, on bi lako došao do neke onako upadljivije građe. Inače, dobro je genetika. Momak, da je nešto mlađe, on da
pretpostavljam. On je mlađi, on će još da se razvija, različite su svi građe, znači on ima manja kilograma, ali dobro, još je mlad, to će se redukovati. I dečko sa leve strane, ja bih ovako laički ženski rekla da je to to možda. Pa on, po njegovom izgledu se vidi da on ima iskustva vežbačkog. Isto dečko nije vežbalo neko vreme, tek je počeo, ali je čvrsti onako momak, vidi se isto tako on može lakše doći do nekog rezultata. A sada neko iz, na primer, njegove građe, može to da postigne bez nekih steroida? Može, može, ti steroidi, to je stvarno nepotrebno. Nije ni on sad tako nekog izgleda nadprirodnog da bi se poredilo sa steroidima, tako da... To je normalna sportska građa. Hvala vam, momci, puno. Ja samo još jedno pitanje, kad smo već kod tih steroida. Koliko su oni štetni, ti kao fitness instruktor moraš to znati, pitam zbog mlađih momaka i devojaka koji bi na brzinu da postignu nešto? Što je brzo, to je kuso, znači i ne treba uvijek birati lakši način, a ne zdraviji. Znači, ne bi to nikome preporučio, zato što je loše za zdravlje, ima dosta nus pojava. Znači, sve se to može, doduše, jako izuzetno težim načinom postići, uz proteine, uz ishranu. Ima dosta vrsta tih anabolika i steroida i, naravno, ima ljudi koji su povrnici toga, oni to vole, oni bez toga ne mogu i to je njihov izbor. Ali ne bi nikome preporučio, znači, sve se može normalnim putem, ako vole da treniraju još bolje. Za kraj preporuči nam zašto da dođu baš u ovaj fitness centar i kako da dođu? Pa, mi imamo dobru lokaciju, Rooseveltova 10, kod Vukovog spomenika. Ovde potenciramo neku prijatnu atmosferu, znači članovi se i upoznaju i druže se jedni s drugima. U suštini, najbitnija atmosfera u klubu, da je sve okej, da se svi znaju, da se i van kluba počne da se druže i to je neka, već godinama mislim da je to neki moj cilj, pošto sam ja tu uglavnom redovan i svima vodim treninge i tako. Svi ste mladi, lepi, nasmejani. Pa, trudite se. Trudimo se, da.